Međutim, ono što jeste problem, to je činjenica da su mnogi od vas ukalkulisali i pomoć države i pomoć koja dolazi iz inostranstva na različite načine kao deo budžeta unapred. Pogrešno ste vodili svoje budžete, povećavali prihode kojih nema, izmišljali da ćete tolike prihode da ostvarite, a posle toga se čudom čudili kako su vam rashodi toliko veći od tih prihoda. I nećete verovati da nam je to slučaj u preko 60 opština na teritoriji Republike Srbije. I to govori da takvo planiranje ne sme da se nastavi. Milion puta sam vas molio, bolje je da skromnije opredelite budžetska sredstva, ne možete da izađete u svemu. Na kraj sa zahtevima građana, ja to razumem, zato država ulaže i u škole, i u bolnice, i u puteve, i u pruge, i u sve drugo. Samo nemojte da zadužujete opštinu i nemojte da zapošljavate ogroman broj ljudi i nemojte da očekujete da tražite već u martu ili u junu mesecu da tražite i očekujete da vam država daje podršku za likvidnost, jer to nikakvog smisla nema.